Neverna ženo, tako se zove nova pesma od mog gosta. Sa mnom u studiju je Miša Laguna. Mišo, dobar dan i dobrodošao napokon. Dobar dan, bolje te našao i dobar dan svim gledateljima. Dugo se nismo družili ovde u magazinu, ali sada imamo lep povod. Objavio si novu pesmu. I ono što mi je interesantno, što si mi rekao malo pre, to je da pesma stoji kod tebe od 2009. godine. Da. Kako je tek u 2022. godini došao pravi trenutak da je snimiš? Pesma stoji od 2009. godine. Ja sam čovjek temeljan, znaš. To znam. Ne, ja sam bio ovaj... Ako je neko perfekcionista, poštovani gledalci, to je onda Miša Laguna. Moram ovako iskreno i vrlo subjektivno da kažem. Hvala ti puno. Perfekcionista i lenština, moram da kažem. Lenština, kako bio, to ide zajedno? Bio. Pesma stoji 12 godina, nema smisla. Mm-hmm. Znaš, ono, ko god je čuo pesmu, kaže, si ti normalno kao ovo stoji. Pritom, pesmu je pisao Bane Opačić, jedan od naših stvarno najpoznatijih kompozitora. Ali evo sad je, teško mi je da krenem, ja kad krenem ne stajem, sad već spremam u drugu pesmu, novu to jest, treću moju i tako, neću više čekati na 4-5 godina, temeljno. Pa dobro je da si se malo pometio po tom pitanju. Pa znaš, gledaš stalno da vedeš nešto, što kažeš, to je moj neki OKP, gledaš stalno nešto, perfekciji težiš, što kaže naš narod, dok pametan mudro je budala ženi sina. Ono, mjesto da štancujem. Dobro, ja ne volim da štancujem, nisam uopšte u tom fazonu, ali ne moram ni na 4 godine. Dobro, ali danas tako funkcioniše muzika? Pa danas tako funkcioniše muzika, da. Sasvim normalna stvar. Pa imaš pevač koji izbacuju na dedinom nivou pesme. Mislim, okej. Znaš, neki snimaju kavere, neki izbacuju pesme, neki... Svako ima svoj način, ja to sve poštujem, ali ne znam. Imao neko svoje razmišljenje. Okej, ja sam stvarno preterao na 4 godine. Zna se kako to ide. Ajde, ne nekih 3, 4, 5 meseci i single ili album ili nije sporno. Da je sreće da sam danas, recimo, posle 4 godine izbacio album. A ne samo jednu pesmu, ali dobro. Si isplati uopšte izbacivati album? Pa ja mislim, šta da ti kažem, svakako ću jednog dana zaokružiti sve te pesme u jedan album. Sad snimit ću još 3-4 pesme, pa ću kad to sve prođe, možda za godinu ili ne znam, neću pričati, da li za godinu, da li za dve, snimiti još neke 3 i kompletirati jedan album. Ali, na primjer, 7, 8, 9 novih pesama odjednom da izbaciš? Nisam za to. U formi albuma, verujem da se to danas i ne isplati nešto pretjerano. Nisam za to i ne isplati se, u današnje vreme, mislim da je dobro izbaciti jednu pesmu. Ne ja, to je stvarno dele mnoge kolege sa mnom i izdavači i kompozitori. Na nekih 3 mjeseca da se izbaci pesma, pristoji na spot, da budeš tu u poslu, da se lepo radi i to je to. Album je stvarno jedna lepa stvar koju svaki pevač treba teži da izbaci bar jedan album ili nekoliko pesme. I tako, ja sam do tog magičnog saznanja došao od korone i tako, šalim se, ne od korone. Znam šta mi je posao, samo ovo radim 26 godina, ali... Je li se promenilo tržište, publika, zbog cijela ove situacije koja nas je zahvatila posljednje 2 godine? Mislim da nije. Mislim da nije. Malo je sve stalo, bilo, sad nešto ponovno malo vata zalet, sad ćemo da vidimo da li će opet neki soj, ili će Ukrajina, ili će Rusija, ili... Da ne pričamo o tome, da ne prizovemo. Naravno. Da. Mišo, kada sam slušala tvoju pesmu na YouTube-u, videla sam da ove neverne žene su vrlo česta pojava kod naših pevača. Boža Nikolić, Bane Bojanić. Pa slušaj, ja nisam ni skontao dok nisam ukucao sam da vidi kako to ide, kako idu neki pregledi. Iskontao da stvarno ima ovih nevernih žena, što je još gora stvar. Sve ih je više u stvarnom životu. To sam htjela da te pitam. Momci, masovno, skontao sam po analitici da mnogo više muških... Pa tamo na YouTube, znaš. Ko više sluša? Muškarci više slušaju. Muškarci više slušaju. Znači, više sam muškarci. Nije to sad, kao 55%, ono, kao muškarci. Muškarci su svakoga. Ali znam i čujem, baš ovako, brate, kao to je to. Ovaj ovako, ovaj onako, ovaj izbaci, ovaj se razve, ovaj... Šta ću, moram da profitiram. Pa dobro, znaš kako, najbolje prolaze pesme u kojima se ljudi pronalaze. Pa da. Misliš da će se dosta njih pronaći u nevernoj ženi?
znaš. Je li posvećeno nekome posebno? Nije posvećeno posebno nikome, jer ja kad sam tu pesmu birao, tad sam se čuo sa Banetom Opračićem i kao, ajde, poenta je bila da on malo odstupi, jer Bane radi sve žanrove, naravno, ali u principu više ima nekih zabavnih izvođača koji me stvarno napravio karijera, recimo Lexington Band i slični. Pozdravljam naravno Bok iz Lexington Banda i zahvaljujem se stvarno svim kolegama. Masovno kolege šeruju pesmu, što mi stvarno nisam očekivao. I svima sam zahvalan da se ne zahvaljujem sad. Zahvalio sam se Bokiju danas iz Lexington Banda. Kako se tebi dopada njihova nova pesma? Super. Sviđa mi se sve njihove pesme. Njemu se zahvaljujem danas konkretno jer danas je izbacio on. Pa eto, nisam očekivao i stvarno sam zahvalan. Ne tražim ni od koga ništa i super. Jel si imao tokom godina podršku kolega? Kakvi su uopšte odnosi? Pa jesam. Da li tu postoji sujeta, konkurencija? Sujetu, konkurencija. Smatram da nijedan čovjek koji je zadovoljan sobom nema sujetu. Ali bukvalno nijedan. To je moj stav. Ja ću se ograditi. Znam po sebi. Kad me nešto pitaju za nekog ili kad zovem da dogovorim neku svirku, ej, bio mi je taj druže. Ja dolazim, odradit ću ti što ću ti odraditi maksimalno. Hvala kolegama koji su mi preporučili, hvala menadžeri koji su me zvali. Ali sujeta katastrofa. Baš ono, dešava se mnogo velike... Što je veći, dešava se nekad da, vruće, tužna stvar, hvala ti. Hoću da kažem da je tužno da neka velika zvezda ima sujetu. Dobro. To se recimo čak dešava. A dešavalo ti se da osjetiš to? Pa da. Ali u principu imam podršku kolega, stvarno su me svuda hvalili. Čujem da me hvali uvek. Već sam pričao to, u svakom maltene intervju me pitaju to i hvalio me puno puta i Aca Lukas, i Aco Pejović, i Džernan, i ne znam, Saša Matić. Šta kažeš na učešće Aca Lukasa na izboru za pesmu Eurovizije? Bi se ti nekad prijavio na to takmičenje? Pa nisam razmišljao što da ne. Kad sam video, nisam očekivao da će se Aca Lukas prijaviti na Euroviziju, za pesmu Eurovizije, ali sam skontao, baš ono što je on pričao čak na televiziji skoro, postojala neka priča da on stvarno može, puno ljudi ga sluša u dijaspori, puno popularan, jednostavno popularan je od svih tamo i možda je na taj način mogu da doprinese nečemu. A s druge strane, konstruktivna pesma mi je top. Sviđa ti se? Da, baš mi, sviđa mi se od starta jer je on lude. Super, ima neku tu energiju. Naravno, ja se nam pesmu mi sviđa. Mene vezuju stvarno puno puta. Kao on, imaš sličan glas, Acin, ovako ona koji je pevam sve njegove pesme, pevam. Super. Kada već govorimo o nastupima, evo, nedavno je izašla vest u medijima kakvu neprijatnu situaciju doživao, na primjer, Marko Bulat na nastupu, da su mu pretili pištoljem i tako dalje. I mnogi tvoje kolege su ovde pričale o tim nekim neprijatnim situacijama. Ti imaš ogromno iskustvo iza sebe i verujem da bi mogao da mi pričaš danima o situacijama koje se dešavaju na nastupima. Kako hendluješ, što se u žargonu kaže? Pa, slušaj... ljudi kada malo popiju, kada se opuste. I šta ti se događalo? Da ne bude previše kliše pitanja, ali znaš na šta aludiram. Znam, pa nema. U principu muzičare ljudi vole. I pevače ljudi vole. I ti problemi o kojima je Marko pričao, to je sad splet okolnosti gde imaš dve, tri neke ekipe gde postoje varnice u lokalu, oni su u nekom sukubu i tebi je to svakako neprijatno. Ja sam na Laguni imao 100 takvih situacija. Čak sam prisustvovao situaciji gde uđe interventna po pozivu i čovek u papučama kaže, ajde izađite napolje. I sad ja kao muzičar, ja sam kao muzičar, tu je gazda, svi smo mi neki mladi, ja u tom vremenu imam 20 godina, 20, izvinjam se. Gazde koji su mi drugari, oni su stariji od mene po 2-3 godine, konobari, svi smo mi tu neka ekipa koja je napravila neku priču. I sad kao mi sviramo, kao Fajron ti je u 3:30, već je ušla ekipa koja čeka drugu ekipu i naravno ulazi gospodin koji ulazi u šorcu i u papučama. Kao file papuči se. I on je
nebitno koji lik, svi sad to mi znamo. Aha, da je neko je poznat. Pa, da, u gradu je poznat. I sad on je ušao kao u manje. To je izgledalo kao da su njega probudili da dođe tu, da vidi šta se radi. Ali sad kreće 15 do 4. Mi radimo do 4. Ma kakvi... A on je tek došao? On je ustao. Spavao se čovek. A to mi, to pamtim, nije sporno, nisam ja imao problem, ali mi treba da idemo... Sad se sjećam vozom na more, ta neka naša ekipa sa Splava i kao ono, kad idemo na vozom na more, vozom je u 7. I mi kao jedva čekamo 4, krećemo kući. 4, pola, 5, 5. Neko je zvao krijući policiju, niko nas ne dira, ali... I realno, kad dođe policija, niko nas ne dira, ali znaš, kad je ono u vazduhu, čekaš samo kad će, znaš da imaju pištolje, znaš da... Svašta nešto. To je baš to pamti. I kako se završila ta situacija? Završila se super. Jesi stigao na more? Stigao sam na voz, tačnije. Stigli smo na voz, svi. Stvarno je bilo haos. Ali kad mi kažu kao šta je tebi ti sviraš kao 2-3 sata, nivo stresa, tu noć recimo, to baš pamtim. Ono kao da li će neko da nas ubije, da li će oni da se poubijaju. Najveći problem u svemu tome je da ćemo stići na more. Šalim se. Stvarno, ima tih situacija, stvarno, od pucnjava, od prisutstvom pucnjava, pucao čovjek, kako ja sam stajao ovde, čovjek je stajao ovde i ovaj drugi. Znaš kako su mostići na splavovima? Dobro. Ja sam tu izašao da krećem kući. On je kao, aj zovi toga, oni su se zakačili, ja nisam ni znao. I sad ja kao zovem ovoga, ej, dođi ti, nije ni bitno sad imena da ne pominjem. I čovjek ovako vadi pištolj, puca i ovako stoji. Dobro. Mislim, ono... Kako reagovati u takvoj situaciji? Ništa iz... Kako reagovati bez pištolja? Pa nikako, šta ćeš? Šta ćeš? Onda kao... To je na konto priče... Ajde, sad je smiješno, stvarno je sad smiješno. Tad nije smiješno. Ali u tom trenutku nije ni malo naj... Kad vidiš kako čovjek dobije 3 metka i kako krvari nekog s kim si... Radiš, provodiš vreme i ono... Tako, to je posljedno. Je li bilo situacija kada si pomišljao, ma ne mogu ja više ovako? Nisam nikad. Znaš zašto? Zato što sam ja stvarno jedna previše optimistična osoba koja je, znaš, uvek ovo... I što kaže, daj ti mi da sviram. Ponovit ću to uvek ovo, kao... Sad baš u šminkanici, ovo kao... Šminkanje, emisija, užas. Ti bi najradije da pevaš, sviraš i da ne pričaš ništa. Pa da, okej, shvatio sam, to je posao, nije sporno tamo posle, ja sam stvarno profesionalec i trudim se da ne kasnim. Mislim da ne kasnim, to se valjda podrazumeva. Znaš, ljude... Ne podrazumeva se, veruj mi. Pa, znam. Trudim se da stvarno 26 godina sviram i pevam. Nikad nisam zakasnio, nikad nisam odradio neprofesionalno. Nikad nisam, čak mi je sinoć krenuo neki čmičak, rekao, da ti otkažem emisiju. Nisi dirao neku trudnicu ili? Nije sam dirao trudnicu, zezaju me svi kao trudnica, trudnica, trudnica. Nisam tamo posle ni radirao nikoga. Nisam dirao nikoga, treba, kamoli. A trebalo bi nekoga da diraš. Nećem sad tamo. E, Mišo, ovih dana je također aktuelna priča u medijima oko ove elitne prostitucije. Ne znam koliko si uspio to da ispratiš. Prostituciju? Tokom godine? Da, tokom godina. To me interesuje. S obzirom da se krećeš po gradu i to je sve negde u vazduhu javna tajna. Šta ti kažeš na te natpise? Dušica, između ostalo, koja je optužena u medijima, je tvoja dobra koleginica. Da. Sad, neću da kažem ništa. Ja sam svirao sa Dušicom par neki prijatni svirki i stvarno ne mogu da kažem ništa. Ono što ja nisam vidio. S druge strane, ispišiš ti jedan lep vic tebi i gledalcima koji sam moj čuo juče. Kaže, šta si ti uhapsili za prostituciju? Cure kaže, šta si ti, kaže, po zanimanju manekinka? Kaže, a ti? Kaže, ja sam manekinka. A ti, kaže, ja sam prostitutka. Kaže, pa ima li posla? Pa kaže, ne, stižemo od manekinke. Da, to sam čula. Žalostno stvarno, ali eto malo se nasmeje. Nekoliko puta, ali je li ima, da kažemo, nekih? I neke istine zapravo u svemu tome što se piše. Pa ima kako nema. Znaš i ti znam i ja. Jel to jeste javna tajna? Pa jeste kako nije. Kažem ti za Dušicu, ne mogu da kažem ništa stvarno. Svirao sam 5 puta sa njom neke privatne svirke. Spletom okolnosti smo bili u nekom društvu, ali stvarno ne mogu da kažem za ženu ništa. Zavirao stvarno. A si vidio neke stvari na nastupima? Nisam konkretno. Ne mislim na Dušicu, nego generalno.
čak i za ove, ajde sad, ne znam da li da budem ono što kažu previše iskreno. Ali tako te ljudi znaju kao iskreno. Da, evo reći ću ti. Za ove cure za koje se to priča, to je neko dno društva, iskreno. Znaš, vidi, ako ništa drugo, svedoci smo ponašanju na televiziji nekih stvari, baš me briga, mogu i da kažem. Mislim, ništa nisam rekao što nije videla nacija i sad ono kao... Na kraju krajeva te žene otvoreno priča o tom kao, ja sam zaradila 500 eura, ja sam zaradila ovo kao, nije sporno. Dobro, ti si nastupao i u realitiju. Da. I kako se provedeš to već? Pa, provedem se super. Iskreno. Znaš zašto? Ja kad god sviram, ja se provedem super. Ja bi učestvovao u tako nekom formatu? Ne. Moj odgovor je odmah ne. A možda? Ne. 20... Ne, što kažeš Šović? 20.000? Ne. Ne. A zašto tako izričito ne? Pa zato što vidio sam jedan lep poglas u nekoj prodavnici da daju neku platu. Ne mogu da nađu radnika za 65.000. Neće niko da nosi neku plastiku, neće niko ništa da radi. Ja bi radio to, recimo. Pre nego da uđeš u realiti? Da, 100%. 100%. Radio bi sad... 65.000 je ekstra. Tako da, eto, to bi radio, ne bi ušao u realiti, ne znam. Znaš, on nikad ne reci nikad. E, daj Bože. Jedino da, jedina stvar zbog koje bi uradio nešto tako je, ne daj Bože da zdravlje moje dece, ne daj Bože, ili najbližih, zavisi od toga. Nikako više. Za popularnost, ne. Koja je popularnost? Sam već popular. Šalim se, Ne bi, ne bi. Rekao sam ti. Ima negdje za 50.000 da se radi. Ne, nije sporno ni ja da uđem tu. Ja sam čovjek koji je duhovit, super, iskren, zabavan. Hvalite me moje usta. Ali mislim da imaš i kratak fitilj. Pa ne, stvarno ne bih mogao da gledam neku budalu tamo, iskreno, koja je došla od nekle, iz nekih uslova koje... Razumeš me, i ti gledaš što da kažeš, i da ta neka budala meni priča da me pljune. Lepo uđem, iznesem ove plastične, znaš, set. Gospođo, deda, ubacim u gepek, izvolite. Hvala, komšinice, vidimo se, dođem kući ručom. Lepo, pustimo film i uđem. Dobro, postoji Survivor. To je druga priča. E, Survivor mi se sviđa, ali ovi... Mogu ja tu da survivorišem koliko ja volim. Šta bi ti najviše nedostajalo? Najviše bi mi... Pa, slušaj, ja ne volim te... Znaš, ne bi nikad spavao u šatoru, ne bi nikad spavao na otvorenom. Ne volim insekte. I tu je kraj. Tu se priča završava. Ne volim insekte, volim da se istuširam. Znaš, zabavno je, super. Bacim pogled i super i ekipa i sve to. Sviđu mi se ti zadaci. Volim taj timski rad, volim... Super mi je Survivor, ali ne bi učestvovao. Ipak, volim malo ujutru kafu, internet malo, vidim što se radi. Upalim klavijaturu, odsviram svoje ove i crtam nešto u toku dana. To mi je relaks i to je to. E da, kad ćemo vidjeti neke tvoje radove? Znam da sam jednom prilikom videla. Radove ćemo vidjeti, ajde. Ne znam da li možda u nekoj sljedećoj emisiji da ti spremim, da spremim neki heto. Znaš, svašta sam, već sam došao do šolja, do štampanja majica, deci nekih sličica i tako. E pa onda u sljedećoj emisiji očekujem neku majicu, da obučem, neku posebnu. Može. Pa eto. Može, eto, super, dala sam ideju. I da nam malo uživo pevaš, sviraš. Ej, da. To bi bilo dobro, rekao bih. Sigurno. Da. Obećavam u svirku sljedeći put, makar nešto u sklavir i... To je to. I eto, potrudit ćemo se za majicu. Mišo, nadam se ti je bilo lepo danas. Lepo mi je uvijek u Grand Magazine. Hvala ti, Majo. Lepo popričali. Pa ćemo se družiti onda, da li zbog majice, da li zbog svirke, da li zbog nove pesme, povoda će svakako biti. Naravno. Hvala ti puno. Hvala tebi. Miša Laguna je sa mnom bio u prethodnim minutima, a sada je vreme da čujemo, ali vidimo nevrenu ženu.